Dobro jutro. Nedelja je dan za odmor, ali to ne isključuje ozbiljne teme i neke važne događaje. Ovoga jutra sa nama Vojislav Rodić, dobro jutro, predsjednik programskog odbora Dane internet domena Srbije. Jeste. Što bi bilo da ste vi predsjednik programskog odbora manifestacije koja se organizuje povodom Dana interneta, odnosno Srbije na internetu, je li tako? Tako je. To je dan kad je u martu 2008. počeo sa radom naš nacionalni domen, prvi latinični .rs, imamo i ćirilički.srb. Inače, ovu konferenciju organizuje Fondacija Registar nacionalnog internet domena Srbije. Evo već 10. jubilarni put. Uvek su teme ne samo o domenima, nego uopšte sve što je vezano za razvoj interneta i kod nas i u svetu. I svake godine odaberemo neku temu kao noseću. Ove godine je to digitalna transformacija. Što bi to podrazumevalo u našem, da kažemo, smislu Srbije kada je u pitanju digitalna transformacija? Nismo mi ništa tu iza drugih. Ako mislite, kao što često i kao što je nekad bilo nešto novo u Americi i u zapadnoj Evropi, pa stići će kod nas za 2 godine, za 6 mjeseci, sad se praktično pojavljaju istovremeno, zahvaljujući digitalnim tehnologijama. Ali odmah da kažem, digitalna transformacija, obično ljudi čuju ono prvo digitalno i pomisle na opremu, sve više na pametne telefone, sve manje na računare, na brz internet, na aplikacije najrazličitije i to je digitalno okruženje. Međutim, ono na čemu je naglasak je u stvari transformacija. Transformacija čega? Naprimjer, za poslovne subjekte, za firme, poslovnih procesa. Sad to ovako lepo izgleda i to jeste tačna definicija digitalne transformacije, ali onda se ljudi zapitaju, čekaj, a šta to tačno? Evo, svi imamo notebookove, tablete, pametne telefone, internet svuda prisutan, stalno smo online, koristimo veliki broj aplikacija, zar nismo mi već digitalno transformisani? Suština je u tome da korisnik vaših usluga ili kupac vaših proizvoda ili korisnik usluga nekog javnog servisa, tu je najčešće se radi o državnim servisima, budu u mogućnosti da što lakše, na način na koji je već navikao, a navike u digitalnom okruženju se stiču brzo i isto tako brzo se zaboravljaju stare navike. I ako ste neko firma koja nudi svoje usluge na onaj stari način, vrlo lako, vrlo brzo, odjedanput možete da se nađete sami. Pogledajte gdje su moji klijenti, oni su kod konkurencije. Zato što postoje novi načini. Pa ta konkurencija, isti smo već 20 godina, otprilike smo tu negde egal, jeste, ali šta su sad oni bolje uradili? Ponekad je dovoljno par klikova više, odnosno manje. Da vas umori da bude neko drugi prednost. Upravo to. Znači, malo sam pojednostavio, ali je to suština digitalne transformacije. Promeniti vaše poslovne procese na način koji će olakšati vašem korisniku, kupcu, klijentu, da zadovolji svoje potrebe zbog kojih je došao kod vas. Nekada je u telefonima i na, da kažem, internetu, na računarima, za sve što pokušavate da uradite, trebalo više puta odobrenja. Da li želite da odradite ovu radnju? Pa vi kažete da. Pa on kaže, da li ste sigurni da želite da odradite ovu radnju? On kaže da. Da li ste vi autorizovani da odradite ovu radnju? I onda tako nekoliko puta. To je tada bila sigurnosna provera za slučaj da neko vrši malverzacije na tuđim profilima, nalozima, karticama i tako dalje. Danas se to malo drugačije definiše i olakšano koristi. Stalno se menjaju i načini zaštite, kao što se stalno menjaju i načini pokušaja zloupotrebe, napada, bez obzira da li se radi. Danas se najmanje radi o tome da su hakeri klinci koji su puni entuzijazma, želje da se pokažu pred svojim društvom i onda provale u neki strogo čuvani sistem ili ostave negde samo svoju poruku, čisto da pokažu da mogu. Takvi su danas vrlo retki, ako ih uopšte ima. Danas se radi ili o kriminalnim udruženjima, znači ozbiljne kriminalne radnje. Potpuno pljačkanje sistema država različitih. I drugi potencijalni napadač su razni državne organizacije ili organizacije iza kojih su razne države. Cyber ratovanje je u toku. Da, po istom sistemu funkcionišu i jedni i drugi. To su sve hakeri koji neki rade za državu, neki rade za kontrasistem i jedni i drugi onemogućuju. Samo što su to danas službenici velikih korporacija.
Znači, jedni drugi onemogućuju da jedni drugi napadnu, pa sad ko pobedi u ratu. Kao nekad. Stalno trka lopova i žandara i uvek su lopovi ili oni negativci, oni koji razmišljaju na kriminogen način, za korak ispred. I stvarno kad pogledate neke od ili praktično svaku zloupotrebu, vrlo često se iznenadite, pa kako im je to palo na pamet? Pa palo im je na pamet zato što o tome razmišljaju samo na taj način. I onda su ovi sa druge strane zatečeni, pa onda smisle novi način odbrane i to tako ide u krug. I zato smo rešili ove godine, kada se priča o digitalnoj transformaciji, naročito u privredi, sve to sa jednim ovako dosta pozitivnim pristupom. Sve će biti u redu, sve će biti divno, samo se vi digitalno transformišete. I retko ko priča o tome, a kakve će biti digitalne opasnosti sa tom transformacijom, koja podrazumeva između ostalog da praktično svaki uređaj, počevši od prekidača za svetlo, za bojler, za ventilar za grejanje, do vašeg automobila, će biti povezan na internet. Što znači da će biti mnogo više tačaka potencijalnog upada. A kako da običan čovjek koji ne želi da bude deo sistema može da se isključi iz toga? Jel će postojati opcija za to? Biće sve teže i biće sve manje opcija. Znate, kao što danas kad pokušate da koristite, nećemo spominjati nijednu firmu, ali jedan poznati softver za obradu teksta i tabele i tako dalje. I nekad ste kupovali prvo na disketama, pa na CD-ovima, pa na DVD-ovima, pa na 2 DVD-a ne može da stane. Pa onda ste preuzimali sa interneta, pa vam on ponudi, sad imate novu verziju, hoćete li da upgradeujete, pa vi obično kažete da, pa preuzmete, pa instalirate novu verziju. A danas je sve na internetu, odnosno sve u oblaku. Da, to je taj čuveni cloud koji se nalazi negde. A to negde u stvari kod nekog drugog, to je kompjuter koji je u vlasništvu nekog drugog. Neke firme. Kome vi pristupate, nema više update-a, nema preuzimanja. Vi plaćate pretplatu za korišćenje takvog softvera i dok plaćate, vi ga koristite i samo se iznenadite kad vidite neke nove funkcionalnosti, nema više vašeg odobravanja, hoću, neću. Kako što kaže reč, po defaultu ili po samoj logici stvari, to se prihvata. Morate prihvatiti jer to spada u taj sistem. Ne, više vas niko i ne pita, u tome je stvar. Da, ako hoćete da koristite tu vrstu softvera ili programa, morate da prihvatite. To smo još i nekako prihvatili. Ali šta će biti kada dođemo do automobila, gde nećete moći da birate automobil koji nije povezan internet ili koji je povezan? Već sada postoje jako veliki problemi sa, recimo, pametnim telefonima. Firma iPhone ima Siri, a Samsung ima Android, u stvari ima. To su asistenti razni. I postoje istraživanja koja su postavljena na internet, pogotovo na YouTube kanalu. Možete vidjeti da to, da kažemo, androidno biće digitalizovano, koje je definitivno spada u vrstu veštačke inteligencije, u nekim sistemima, i nećemo sad da kažemo neko veruje ovo, neko veruje ono, ali ljudi su snimali opcije gde njihov telefon ima potpuno autonomne, da kažemo, okolnosti kojima deluje na čoveku koji je vlasnik. Nije toliko što je telefon autonoman, nego smo vi sve više zavisni. Pođimo od obične navigacije. Ja sam kod vas bio prošle godine. Došao sam uz navigaciju. Sad sam rešio da ne uključim, pošto znam gde ste i promašio sam. I onda sam morao da uključim navigaciju, da napravim krug oko bloka i da pođem do nova. Ne znam, ja sa navigacijom nemam problem. Znam Beograd mnogo bolje nego bez. Znam ja pre nego što sam koristio navigaciju, ali sva ona mesta gde sam došao koristeći navigaciju, umesto da posmatram okolo, da pamtim karakteristične tačke, ja slušam i gledam, pratim saobraćaj, 200 metara levo, desno i dođem do cilja. Ja sam ostvario svoj zadatak, ali nisam zapamtio put. Nisam napravio one uobičajene mentalne slike koje pravimo kada se orijentišemo ili kad stanemo pa nekog pitamo, što je možda najbolje. Primetili ste da ljudi više to i ne rade. Ne rade. Ljudi jedni drugima ne postavljaju pitanja za pomoć tog tipa i primetila sam da u svom najužem okruženju, kad sam u navođenju, recimo putem telefona, kažem, pa stani nekog pa pitam, neću da pitam. Zašto nećeš da pitaš? Pa taj neko ko je tu sigurno bolje zna samim tim što je tu. To je ono što sam rekao, brzo se navikavamo na nove tehnologije i isto tako brzo i neosetno se odvikavamo od nekih ranijih običaja, navika,
sposobnosti, počinjemo da gubimo neke sposobnosti, ali da li to znači da možemo da se isključimo iz te digitalne transformacije? Možemo da probamo, ali na dužu stazu, kao ako pričamo o poslovnim subjektima, teško. Praktično nemoguće. Gospodine Rodiću, šta će se desiti? Trenutno postoji ceo jedan kompletan, vrlo bogat svet, tu negde u dimenziji zvanoj internet. Ta mreža je globalna, na njoj se nalazi apsolutno sve. Mi smo sami krivi što smo ponudili toj globalnoj mreži sve što imamo. Znači, od ličnih podataka preko nekih dragih fotografija koje nose neke oblike objašnjenja ko ste, šta ste i kako čovjek može vama da manipuliše i tako dalje. Šta će se desiti ako u nekom momentu za recimo 50 godina, a ja negde cenim kao laik, možda i pre, to sve pukne? Šta će ostati sa našim uspomenama i gde će one moći da se... Da ćemo, ako pukne internet, da li ćemo mi imati priliku, želju ili volju da to obnovimo ili ćemo razumom jedne žive jedinke na planeti shvatiti da nismo znali da se koristimo kako treba, već smo onako gramzivo kretali napred? Dobro ste rekli gramzivo. Bili smo navedeni, imali smo koristi. Znači, svi ti servisi jesu korisni. Ali ono što ne vidimo, to je šira slika. Tako da, tema koju ste sad pokrenuli i u koju smo otišli, rasterećemo posjetioce konferencije. Nemojte onda, neka dođu, neka čuju. I mislim da smo gramzivi u ovim novim danima. Pitanje je samo kontrole. Da. Znači, kontrolišite se, probajte sami, počeši od najjednostavnijeg. Šta sam ja uradio kod sebe? E-mail stavio sam da mi na svakih 60 minuta klijent koji koristi na računaru preuzme e-mail i tad čujem onaj znak, a u međuvremenu imam sat produktivnog rada. To je jako važno. Znači, to je sitnica. Inače biste non stop kontrolisali kad god nešto stigne. A jako je teško, znači ima navike, ima i odvika, ali jako je teško odvići se od uređaja koji su stalno uz nas. Znači, ogromna je razlika, kvalitativna. Tačno, da li pričamo o desktopu koji nas čeka kod kuće ili za kojim sedimo na poslu ili notebook koji nosimo povremeno otvorimo, ili je to uređaj koji nam je praktično stalno u ruci. Veoma cenim što niste stavili telefon na sto, nisam ni ja. Pojavljuje se i novi bonton. Kad sednete sa sagovornikom, da li postavite telefon, pa da li ga postavite sa ekranom na gore, na dole, ili ekran na dole, ili ga jednostavno sklonite, ili što je najbolje, isključite ga. Mislim da je nepristojno ući u razgovor sa nekim sa prilikom da vas neko konstantno prekida. Čak i ako imate telefon koji neće da zazvoni, ali ako ga držite u ruci, okolina osjeća to prisustvo. I vi i vaš sagovornik. I okolini nije prijatno da nisu u prvoj tačci. Isključio sam svoja 2 telefona zbog snimanja i kad izađemo odavde, to sam primetio, uopšte ne žurim da ih odmah uključim. To je divno. Sačekam pola sata. Malo dah slobode. To je treniranje. Upravo tako. Ja, recimo, znam brojeve telefona na pamet, koje sam znala od 1. razreda osnovne škole, znam i sada. To su neki telefoni koji više nisu na... Petocifreni možda. Ne, šestocifreni, ali nisu u vlasništvu nekih ljudi koje sam zvala na te brojeve, ali mobilne telefone bliskih saradnika u kućama i porodice znam na pamet. Ali, recimo, navigacija mi nije potrebna zbog neke moje orijentacije u gradu. Međutim, ljudi koji voze, bez obzira na to koliko poznaju Beograd ili svoj grad u kome žive, bez obzira na to što znaju gde su, s promenama imena i naziva lokaliteta, ustanova i ulica, vrlo često posebno za navigacijom koja nas definitivno dovodi do toga da smo zavisni o njoj. Već smo zavisni svi koji koristimo i sada je pitanje, zadatak za svakoga, kako naći meru u svemu, kako naći meru u korišćenju društvenih mreža. Ako vam je ujutru prva stvar, telefon pored uzglavlja, pa pogledate šta se to jako bitno desilo, ko je lajkovao moj status prošle noći, možda neko iz druge vremenske zone. Koje su to push vesti stigle u toku noći? Isto, isto. I ako je poslednje uveče da pre spavanja pogled na telefon, pa ćete onda da zaspite, a u međuvremenu ono belo titrovo svetlo iz telefona vas je prilično razbudilo. Postoje i ti aspekti korišćenja digitalnih uređaja. Tako da malo smo sad otišli, plašimo korisnika, ali to je i treba da se plaše. Dakle, a mogu da koriste na svoju korist. Znači, tehnologija nije ni pozitivna, ni negativna, ni dobra, ni loša, ali nije ni neutralna. Ali treba je napraviti, odnosno čovjek kao neko ko je smislio
treba da se ponaša kao vlasnik tehnologije, ne da dozvoli tehnologije da postane vlasnik socijalne sredine. Da se vratimo na treći blok koji je posvećen IDN domenima, odnosno URS domenu kada smo krenuli, 26 slova engleske abecede i to je bilo, znači svi oni č, ć, š, ž, domen nije mogao tako da se zove. Od 10. decembra prošle godine je krenuo prvi period u kome vlasnici, registranti IRS domena imaju prednost kod registracije kakvih novih domena, a od utorka će moći svi. IDN domeni, internacionalizovani nazivi domena. Kod nas ćete sada umjesto tih 26 slova moći da koristite 67. I sad ako vi kažete, zar ne beše 30? Pa kako čijih? Kada se sve nacionalne manjine koje su registrovane u Srbiji sada mogu na svojim pismima i jezicima da registruju nacionalne domene i to je ukupno 67 slova za 13 jezika. Drugim rečima, podatak od juče je 821 milion korisnika interneta gde u Kini. Zar zaista 820 miliona Kineza mora da dobro nauči engleski da bi među sobom komunicirali? Mislim da je to zaista nametnuta obaveza koju oni ne bi prihvatili. Odnosno, dok tehnički nije bilo moguće drugačije, radili smo tako, pa smo pisali onom ošišanom latinicom, a sada možemo i ćirilicom i svim latinicama koje su kod nas u upotrebi. I upravo je to ono što ste rekli, nije cilj da svi moramo da naučimo jedan jezik, da celokupno naše izražavanje svedemo u onih 26 slova, nego upravo obrnuto, da tehnologija omogući da se svako izražava na svom jeziku i svom pismu. To je prednost i lepota svega toga i očuvanje kulturne tradicije. I kulturnog identiteta. Ne samo tradicije, nego svakodnevna upotreba. Nadamo se desetogodišnjici i samoj konferenciji koja će nam doneti i ukaze na to gde grešimo, naravno, i naravno novitetima koji će nam sačuvati tradiciju, kulturu, kulturnu baštinu. I omogućiti nam da funkcionišemo u savremenom svetu, da budemo konkurentni na svakom polju, ne samo na poslovnom. Hvala vam veliko za ovo gostovanje. Lepo je razgovarati sa nekim ko je u dubini cele ove priče, a jednako smatra da ne smemo biti gramzivi u ovim tehnološkim dostignućima. Hvala najlepše. Hvala vama. Razmislite koliko dugo, često i koliko ste prisutni uopšte u svom životu koristeći nove tehnologije, a ukoliko sada trenutno već ovako rano držite telefon u ruci i pratite naš program, onda bi bilo krajnje vreme da ga stavite sa strane pa rukom da uzmete kafu. Dobro jutro.